Herculinera, Tribus do Cras, Piegaldal, Cussuri de Guerbero e Itaquei. Kreću ka pobedi u ovoj trci. Svi imaju prava da se nadaju. Inera po nekoj inerciji kreće, evo trka je puštena i ona po inerciji kreće na čelo, ali vidjet ćemo šta ostali kažu. Inera je trenutno na vodećoj poziciji. Da li je to Rita Kej na drugoj poziciji? Inera na čelu. Tu je Herkul, tu je tačno Rita Kej, pa Herkul, pa Cussuri de Guerbero i Rimus. Neko je tamo odustao, dakle. Četvorka. Piegaldal je odustao, dakle i dalje Inera, sa spoljne strane Rita Kej, iza njih Herkul. Rita Kej polako napada, Inera još uvijek odoleva, ali evo Rita Kej kreće ka vodećoj poziciji. Rita Kej, Inera, Herkul, Herkul je skočio, izgleda je ovo prejak tempo, i dalje Rita Kej, iza nje Inera. Cussuri je na trećoj poziciji, dakle Rita Kej, Inera, Cussuri, Tribus du Cras, Rita Kej, Inera, Cussuri, Tribus de Cras.